A naredna tema sa kojom ćemo pričati, o kojoj ćemo pričati sa Lazarom Pantićem i Stefanom Gorenjakom, jeste kako to muškarci vide današnje žene. Jesu li žene objekat? Dobro jutro, mladi momci, dobrodošli. Hvala. Gledali smo vaše podcaste, čuli smo već polako vaše mišljenja, ali evo, je li ima neko želje da prvi počne? Vi ste pričali o tome da današnji muškarci žene gledaju kao objekat. Lazar, evo, hoćemo da čujemo prvo Može, tebe. Hvala. Izvoli. Pa ovako, evo, evidentno je kroz ove teme koje ste isto sada progovorili, jeste da današnje društvo degradira, ne samo u Crnoj Gori, nego to je danas u Beogradu. Kada ste pomenuli baš da li je Podgorica postala kao New York, ja bih rekao da je Beograd postao kao Sodom. Gde vi vidite da se žene gledaju danas kao objekti i onda dolazi do toga gde dolazi muškarac u sred gradskog prevoza, gde je tu 30 drugih muškaraca koji gledaju i ništa ne rade. Jednostavno ćute, stoje i nikom ništa. Jednostavno su žene danas u takvoj situaciji da su nezaštićene, a u isto vreme objektizovane, gde se na njih gleda kao neku stvar, pa onda muškarci komentarišu njih, gledaju ih kako će da spavaju sa njima i mnoge druge stvari, umjesto da ih gledaju onako kako ih je Bog stvorio, kako ih On gleda, a to je na Božiju decu sa nekom vrednošću, da se brine o njima, a onako kako naše društvo, nažalost, plasira, jeste da se one samo objektizuju i onda mladi muškarci naših godina, zato mi je drago što ste nas pozvali, jeste da gledaju baš te iste devojke zbog pornografske industrije kao objekti i onda nekako, nažalost, eto tome sam govorio u podcastu, postoji popularna kategorija na pornografskoj čak i sajtovima, a to je silovanje žena, nažalost. I onda oni gledaju te stvari i onda postane normalno to. I onda nam nije ni čudo zašto u gradskom prevozu kada neko maltretira to, on je već odgledao 100 videa na pornografskom sajtu o tome i onda je to njemu potpuno normalno. Pričali ste baš vas dvojice na tu temu koliko se vama mladima plasira taj sadržaj, koliko vam se zapravo nudi i gura. Evo da čujemo i Stefana šta misli na tu temu. Pa jeste, mislim, eto, prvo dobro jutro vama i vašim gledalcima, hvala na pozivu. I smatram da je ovo jedna jako bitna tema o kojoj bi trebalo sve više i više da se priča. Jer mi možemo da vidimo u proteklih par godina koliko je bilo silovanja žena, silovanja mladih devojaka, ubistva u školama i tako dalje. Smatram da je ovo jedna jako bitna tema. A cijela ova priča se poteže još odavno, još od 60. godina prošlog veka, kad je krenula navodna ta seksualna revolucija. Gde, evo spomenut ću par podataka, pre seksualna revolucija stopa razvoda brakova je bila samo 7%. Danas je i više od 40%. Ovo su istraživanja koje su rađena u Americi. Rapidan skok polno prenosivih bolesti, rapidan skok dece koje su rođene bez jednog roditelja u porodici i tako dalje. Jedna od pet žena je silovana u svetu. Svaka, znači jedna od pet žena je silovana. Veliki problem. Mi to možemo da vidimo ovdje da se fokusiramo kod nas, od kad je krenuo taj komunizam. To se nameće, znači taj nakaradan sistem vrednosti, nameće se kroz filmsku industriju gde smo mi mogli da vidimo deda Žiku kako svom unuku Miši ustupa stan da može da spava sa raznim devojkama. Nekako to sve deluje kroz te filmove, da, naivno, duhovito, je super, ali zapravo nam kreira svest. Kreira nam svest. Filmska industrija, muzička industrija i tako dalje. I ja se vodim onome da je najbolji zapravo način da mi pobedimo neprijatelja, u stvari da se upoznamo sa njegovim taktikama. Njegova glavna taktika jeste da uništi porodicu i da uništi decu. Da uništi porodicu kao glavnu ćeliju jednog društva. I mi možemo da vidimo danas na zapadu da su porodice uništene, da se danas ne zna ko je koji pol, da se danas može svako izjasniti kao kengur, kao žirafa, kao nilski konj ili šta god. Mi to ne samo da dozvolimo da se to desi i u Srbiji. Eto, zbog toga si ti nas i pozvala i ja mislim da je ovo odlična emisija u kojoj mi možemo da pričamo o tome. Sad mogu da pričam detaljnije o porodici, zašto mislim da je porodica na izmaku kontrole i tako dalje. Evo, pričat ćemo, nastavit ćemo, evo, da se samo malo vratimo na ovu temu vezano za to da su žene objekti, s obzirom na to da je i Lazar baš pričao o tome u podcastu. Lazare, zbog čega? Evo, pričao si ti da možda se nameće kroz te pornografske sadržaje da se žena gleda kao objekat, ali ti si jedan mlad muškarac koji želi da se distancira od tih stvari. I kako uspevaš? Zato što nas bombarduju
sa nagim, lepim ženama sa svih strana. Pa baš smo i u jučerašnjem podcastu govorili o tome kako današnji kratki klipovi to plasiraju. I postoji naziv na engleskom soft porn, kako ga oni zovu, ili ti ta vrsta pornografije gde ti oni kroz te kratke klipove i mnoge druge stvari privlače ka tim stvarima i onda te vuku i navlače. Čak možemo vidjeti i po bilbordima, po Beogradu. Nekada, recimo pre 30 godina sam slušao ljudi da je bilo čudno i nenormalno da žena, ne znam, u helankama stoji na bilbordu, a sada je to skroz... To je demode više, to je previše obučeno. Da, i onda dolazi do toga da se te stvari normalizuju i onda nam nije ni čudo i žena se gleda kao objekat. Gleda se nas od toga koliko je ona lepa, da li ovo. I onda vidite, stalno se pomeraju granice, stalno se pomeraju granice. Pa su napumpana usta, pa ovo, pa ono. I na kraj dolazi do toga da će imati i glavu kengura. Na kraju će to biti standard. Ali kako da idemo mi kroz grad i kroz život, ovako? Pa ne, ja bih lično rekao, evo može i Stefan da kaže više o tome, lično bih rekao da kada mi shvatimo ozbiljnost problema, kada shvatimo da je nešto ozbiljan problem, tek kada uvidimo ozbiljnost problema, onda može doći do promjene. Ja bih rekao da su dve stvari krucijalne. Shvatanje ozbiljnosti problema i ono što ja lično vidim jeste da oslanjati se na Boga u tom slučaju, jer zaista jedini On nas može zaštititi od ovih silnih napada, da kažemo, pornografske industrije. Satanski. Ali jeste, ta industrija ulaže milijarde dolara kako bi mlade ljude napravila zavisnim od pornografije. Oni ulažu ogroman novac u to i mi realno nemamo šanse da se izborimo. A možemo li mi to nekako da ukinemo? Da kažemo, kao nekim drugim državama, da to jednostavno nije dozvoljeno zato što urušava moral jedne nacije. Pa znate kako... Da li bi osiromaš ili u tom slučaju ili bi se obogatio? Znate kako, moje mišljenje je da se mi tu puno ne pitamo šta mi primamo ili ne primamo ili tako dalje. Mi to možda vidimo i u istoriji i tako dalje, u nekim situacijama da se to isto dešavalo. Znači, ne možemo mi puno da se pitamo. Mi možemo da radimo unutar naše porodice, da se to unutar naše porodice ne dešava, kao što to rade muslimani, kao što to rade neki ljudi u svetu. I ja ću samo spomenuti, eto, dve stvari da se nadovežem na ono što sam rekao pre. Da je, što ste vi rekli, đavolja, najveća privilegija jeste da uništi porodicu i da uništi decu. Na koji način uništava porodice? Ovo spomenut ću samo jedan podatak. Naše majke danas, to je to može najvjerojatnije Lazar i vi da se poistovetite, naše majke su danas i čistačice, i spremačice, i babysitterke, i žene koje radi u firmama i tako dalje. Znači, ženi se danas ne daje mogućnost da ona bude majka, da ona, jer, evo, ja ne znam da ovo imate dete ili nemate, ali najsvetija uloga jedne žene jeste da bude majka. I ja sam stojim iza toga da bi mi trebali našim ženama da dopustimo da budu majke i da se razvijaju u tom svetlu. I onda ćemo mi sutra, ako se ja budem na taj način ponašao prema svojoj ženi, a ja mislim da je taj način totalno objektizovanje žene, znači mi ženu gledamo kao objekat, kao neku vrstu roba, jednostavno da dozvolimo ženi da bude slobodna, da se razvija u tom smislu i onda će sutra moje dete, vidjevši mene kako se ja ponašam prema mojoj ženi, isto tako da se ponaša prema sutra svojoj ženi i da je gleda kao objekat. I to je prva stvar, znači porodica, i druga stvar gde on napada, to su deca, znači omladina i tako dalje. Gde mi, eto, od malih nogu, još dok smo u školi, učimo da su naši preci majmuni i da smo mi samo neka unapređena verzija... Nećima verovatno jesu. E pa, dobro, to... Ali to je i dalje teorija u koju verujemo. Dakle, to se zove teorija i dalje. Tako je, teorija evolucije. Ali to je samo teorija, ljudi je shvataju previše ozbiljno. Previše ozbiljno. Čak je toliko ozbiljno shvatio da je to danas u učbenicima školskim i tako dalje. Ali je dalje kao teorija. Teorija. Znači, da smo mi samo neka unapređena verzija šimpanze, razumete, koja tako ide tu i hoda i ne pita se ništa šta se dešava u svetu danas. I ako se postavimo iz te perspektive, i to je stvarno zastrašujuće, ako se postavimo iz te perspektive, mi vidimo da čovjek zapravo nema nikakvu vrednost. I nećemo onda samo žene gledati kao objekte, onda ćemo gledati sve ljude kao objekte. A kako da izađemo iz tog vrzilnog kola? U tom vrzilnom kolu nisu samo Srbi. To je ceo svet zapravo u tom vrzilnom kolu. Evo, vi ste na društvenim mrežama aktivni i ako nisi na društvenim mrežama aktivan i popularan, ti ne postojiš. Kako da se mi snađemo u svemu tome, Lazar? Pa rekao bih, eto, uglavnom je taj sistem vrednosti koji imaš. Ono što je tebi najvrednije, za to se brineš. Recimo, danas je ljudima najvrednija pažnja.
u slučaju. Znači, ono, najbitnije je pažnja, da dobiješ što više pažnje. Kako dobiješ danas pažnju? Tako što budeš drugačiji. Ali nisi drugačiji u dobrim stvarima, recimo da se brineš o drugima, da budeš gentleman, da zaštitiš ženu kada je potrebno. Ne, ti si popularan i privlačiš pažnju danas kada ofarbaš kosu zeleno, kada što ekstremnije ideš i onda to prelazi neke granice, de, kao što ste malo pre govorili, ti ne znaš da li je muško, da li je žensko, na kraju nećeš naći da li je nilski konj, da li je šta je... Ptica. Ptica, možda, ne znam, moguće... Ali evo, možda bi trebalo da učimo decu, i naredna tema isto ima veze sa učenjem deci, jeste da, kako da ih učimo da postanu uspešni biznismeni, odnosno uspešni ljudi, ali možda bi mogli da počnemo da učimo da smo svi različiti svakako svojim rođenjem, da ne postoje dve iste osobe sa istim DNK, tako da uopšte ne moramo da se trudimo da ističemo svoju različitost. Svakako jesmo različiti, ne možemo biti dva ista nikako. Tako je. A na društvenim mrežama verujem da nećete imati pozitivne komentare nakon ovog gostovanja. Pripremite se toga. Na žargonski rečeno loše komentare, htjela sam da kažem nešto drugo, ali evo neće jutarnji program. Mi se držimo naših kako se zove, postulata i ne odstupamo od toga, makar nas obesili na terazijama, tako da to je. Ali evo da vas pitam, sad, šta mislite o tim popularnim influencerima koji na jedan veoma smišljen način iskorišćavaju nezrelost mladih ljudi? Pa znate kako, to je užasavajuća jedna stvar koja eto, prati nas i tako dalje. I što, to je ono što sam rekao, kako napredujemo kao nacija, pod navodnicima napredujemo, tako dolaze razni ljudi koji pričaju razne stvari. Ali eto, dobra je stvar što mi imamo ovaj internet i što danas stvarno ima dosta dobrih ljudi i dosta ljudi na koje mladi mogu da se ugledaju i koje mogu da gledaju pored tih influencera što ste rekli koji iskorišćavaju mlade ljude i tako dalje. Tako da preporučujem da birate sadržaj koji gledate, da ne gledate svašta, već jednostavno da se fokusirate na ono što je dobro, da radite na sebi, da jednostavno ne budete, što kaže, lenji, da žrtve sutra, sa kojima se lako manipuliše. Tako je, jednostavno da sutra naši preci su jednostavno ginuli za svoje ime, za svoju otadžbinu i tako dalje, da mi budemo neko koga će naši deca i tako dalje pamtiti, a ne neko ko će da sutra eto umremo i šta će ostati iza nas na kraju dana, mislim, eto. Hvala najljepše, Stefane Lazar, evo da čujemo posljednju rečenicu od tebe i zaključak, ovo što si spomenuo, da su naši preci bili hrabri koji su išli da brane svoje porodice i države bez ikakve zadrške, ja nisam sigurna da bi ih bilo puno u današnjem vremenu koji bi to isto uradili. Lazar, evo da čujemo. Evo, za kraj bi se nadovezao na ovo što ste rekli. Jeste, ovo je poziv za roditelje isto. Odgovornost je i na roditeljima. Nije sad poenta ono što često ljudi rade danas, eto to znam da rade čak i nekada moji roditelji, a to je da satanizuju mlade. Mladi su krivi, mladi, ali vi imate dostup da zaštitite tu decu. Pogledajte šta deca rade na tom telefonu, koga prate, uđite na koga prate na Instagramu, šta rade, šta gledaju. Neko će reći pa ti kontrolišeš, ti ako ga vežeš na lancu, onda će onda se pobuni i tako dalje, pa će biti još gori. Ne. Poenta je u tome da on tebe gleda kao prijatelja, naravno nećeš ga stezati i tome slično, ali treba postojati neka vrsta autoriteta. Zamislite da nemamo policiju na ulici. Ali kako bi se onda zabavljali? Kažu, sve je to zabava, sve je to Hollywood. Nastavit ćemo da pričamo na ovu temu. Vama hvala najlepše što ste bili moji gosti. Vjerujem da ćemo pričati i u budućnosti. Da će biti. Lazar i Stefan bili su naši dragi gosti.